Divna Ljubojević, dirigent i umetnički rukovodilac hora i studija za duhovnu muziku Melodi, rođena je na Blagovesti 7. aprila 1970. godine u Beogradu od oca Dragoljuba, profesora književnosti iz Užica i majke Danice rođene Vukotić iz Arilja. Ima stariju sestru Emiliju. Divna je diplomirala na Akademiji umetnosti u Novom Sadu na odseku za opštu muzičku pedagogiju. Crkveno pojanje počela je da uči još kao dete u pevnici manastira Lavedenje od monahinja koje brižljivo neguju jedinstven stil zasnovan na karlovačkom pojanju u redakciji Nenada Baračkog i tradicionalnom ruskom pojanju. Dirigovanjem se bavi već 3 decenije, najpre u pevačkom društvu Mokranjac pri hramu Svetog Save, a zatim u prvom beogradskom pevačkom društvu kao najmlađi dirigent najstarijeg pevačkog društva. Hori studio za duhovnu muziku Melodi Divna je osnovala 1991. godine sa blagoslovom igumanije manastira Lavedenje u Beogradu Mati Agnije Dmitrović u spomen na vizantijskog pojca Romana Meloda. Članovi ansambla su divnini prijatelji, ljudi koji dugi niz godina muzički, duhovno, liturgijski zajedno dišu i koji su duhovnoj muzici posvetili mnogo više od svog slobodnog vremena. Melodi pevaju svake nedelje i praznicima u manastiru Lavedenje na Senjaku u Beogradu, gde je i sedište hora. Takođe, do sada su održali oko 1000 nastupa i koncerata, pevali na oko 1500 liturgija u manastiru Lavedenje i objavili 25 nosača zvuka. Izgradila je zavidnu inostranu karijeru koja je započela u Francuskoj gde je objavila 8 albuma, a njene svakidašnji dar prepoznali su i u Njujorku gde je izdala 1 album. Divino delovanje kao čuvara pravoslavne baštine krunisano je i ordenom Počajevske ikone Majke Božje za propoved pravoslavlja pojanjem, koji joj je uručio poglavar Ukrajinske pravoslavne crkve 2010. i ordenom Vernost i vera, kojim je odlikovano u Belorusiji za istaknuti doprinos delu duhovnog preporoda 2014. Divna Ljubojević iz braka sa Mladenom Stankovićem, prevodiocem, ima sina Konstantina. Udata je za Aleksandra Zaremskog, ekonomistu, sa kojim živi u Beogradu. Pomaže Bog, draga Divna. Bog pomogao, draga Marina. Ti si se obradovala kada sam rekla da ćemo snimati i da snimam ovu emisiju u Topčiderskoj crkvi u Mitropolitovom konaku. Ti si posebno vezana. Naravno, tvoj drugi dom je manastir Lavedenje, koji je vrlo blizu Topčiderske crkve. Ali zašto si vezana i za ovu crkvu? Tu je starešina, otac Vlada Marković. Da, vezana sam pre svega detinjstvom i dolaskom na svaki praznik Svetog Petra i Pavla, eto baš ovde u Topčider. To je jedna veza koja i nije tako duboka i jaka da se ne bi mogla prekinuti, kao što je zapravo duhovnik i starešina ovog hrama, otac Vlada Marković, koji je izuzetan čovek. Ja znam da je bio gost kod tebe i žao mi je što nije bilo puno ljudi koji će govoriti o njemu, jer ako čovek ne zna sve što on radi zapravo, ne može da stekne istiniti potpuni zapravo utisak o njemu i o njegovom značaju, o njegovoj veličini zapravo. On je skroman čovek, ali ne onako skroman lažno, nego zaista je skroman. On sebe vidi kao sprovoditelja blagoslova koji ima. I tako je živi, tako bi svi zapravo i trebalo da živimo, ali nije slučaj sa svima takav. Eto, znači on me vezuje za ovo. On je inače paroh naš, naravno moj ispovednik, pošto sam ja bila duhovno čedo, blaženo počevši mitropolita Amfilohija. On je otišao kada je otišao na svoje stradanje tamo u Crnu Goru i od tada smo se retko viđali, a ispovedila sam se kod njega možda jednom sve te godine, pa je tu ulogu mog duhovnog oca preuzeo muž moje sestre, pokojni takođe blaženo počivši, otac Jovan Georgijevski. Onda je on bio zapravo neko kome sam se ja ispovedala, a on pa opet je živeo u Parizu, pa eto onda on i umro. I onda je nekako otac Vlada se pojavio u mom nekom novom poglavlju života i on je sad taj koji trpi teret
da, ovih on, ispovesti. I te slave na kojima Sveti Jovan, odnosno vi slavite uoči, je li tako, 19. Na... Da, mi slavimo zapravo na večer je Svetoga Jovana na Bogojavljanje. Eto. Inače, slava i moja devojačka i sadašnja i to je interesantno. Sveti Jovan. Da. Ti si udata za doktora ekonomije Aleksandra Zaremskog i te slave su zaista prave slave zapravo, jer hor, melodi, nastupa tada. Oni zapravo su najveća čar tog, te večeri i svi vaši gosti su prisutni i to je zaista onako slava kako bi trebalo da izgleda. To je bio razlog zašto sam ja predložila da pravimo na večeri slave, jer kada nama sveštenik dođe na sam dan Svetoga Jovana, kada otac Vlado dođe i osvešta kolač, to je samo za nas i porodicu. I onda sam predložila Aleksandru, pa je on prihvatio naravno obe ručke, to da mi slavimo na večerje, tada niko ne ide ni na kakvu slavu i izuzetna je prilika da ljudi budu prisutni centralnom zapravo događaju na jednoj slavi, a to je sečenje kolača. I eto, tako je to lepo. I to delo je zaista veličanstveno, kao i sve ono što ti radim zapravo. To je jako korisno i naravno lepo. Slava tebi, Hriste Bože, apostolo pohvalo, mučeniko radovanije, iže propovjed Trojica jedino sušna. Je li imaš svest o tome da si zvezda? Pa ja nisam zvezda. Pa nisam ja zvezda. Ja bih da odmah na početku čujemo člana hora, Nikolu Aleksandrova. Ti kažeš grof, a on je sin inače kardiohirurga Raska Aleksandrova koji je bio gost emisije Dok anđeli spavaju neke 97. 8. godine. Divni neobičan čovek. Takođe grof. To je sve. Mislim, s kolena na koleno. Zaista jeste grof, nije to nikakva izmišljotina. Dakle, član hora, jeste, melodi. On je bas hora melodi od njegovog osnivanja. Najlepši trenuci sa Divnom su definitivno oni trenuci za vreme izvođenja koncerata, za vreme pevanja liturgije. Trenuci u kojima postižemo najdublji fokus i u kojima naše zajedništvo, da kažem, do te mere treperi na istoj frekvenciji, da recimo vrlo često dok pevam pijanissimo koji Divna zahteva, meni srce kako lupa, meni tako glas podrhtava i meni to smete, jer ja to čujem, a plašim se i da ona čuje. I mogu da vam kažem da je Divna danas u svetu duhovne muzike, pravoslavne duhovne muzike, definitivno jedna od vodećih zvezda. Kada god odem u Rusiju, to mi se potvrdi vrlo jasno, jer Rusi su definitivno su jedna vrlo, vrlo obrazovana publika, jedna zahtevna publika, jedna naslušana i umetnički potkovana publika, oni su pred Divnom potpuno izbezumljeni. Znači, posle svakog našeg koncerta, da li u Moskvi ili u Sankt Peterburgu, ili u bilo kom gradu Rusije, znači, to je nešto neverovatno, znate. Oni svi siđu sa svojih sedišta, oko Divne se napravi jedna takva gužva, to su hiljade ljudi, ne stotine, hiljade ljudi koji samo žele da je vide izbliza, da ju priđu, da je nešto pitaju, da se slikaju i to posle naših koncerta vrlo često zna da potraje duže od 45 minuta, po sat vremena, znate. Dok oni svi priđu, daju i cveće, slikaju se, pa jel mogu da vas poljubim, pa jel mogu da vam dam poklon, pa jel mogu ovo, pa jel mogu ono. I onda najčešće mi kada vidimo već, stojimo tako raspoređeni oko nje i kad vidimo da ona već gubi snagu, onda neko od nas ulazi i otima je od tih ljudi i odvodimo ju u garderobu da i ona sedne na kraju.
Je li ona ima svest o tome da je zvezda? A pa da, ona to nosi fantastično. Ona to nosi jako lepo, ona je za to i rođena. Воскресенье Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресенье Твое поем мы славим. Ти, Боеси Бог, Sve tebe inogo ne znajem, imja Tvoje imenujem. Pridite si vjerni, poklonim se svijatomu Hristovu voskreseniju, se popide krestom radost, se mu miru. Sej da blagoslovljaše Gospoda, Pojem voskresenije jego, raspjati jego pretrpije. Smrti u smrt razruši. Čuli smo Nikolu Grofa, Nikolu Aleksandrova, koji je rekao da si zvezda i da vrlo lepo to nosiš, ali dobro. I onda smo vidjeli ovaj koncert u Petrogradu, ali tako? Jeste, u Petrogradu u velikoj sali Filharmonije. To je bilo potpuno nestvarno. Mislim, ja kad god vidim... To je bio jedan od koncerata koji se pamti što se tiče izvođača. Evo, ja još uvek mogu svakog segmenta koncerta da se setim. Baš je bio izuzetan. Jedan komentar, kada sam gledala neki od snimaka vaših koncerata, pa sad znaš da ima sad na društvenim mrežama raznih komentara, često to bude vrlo zanimljivo. Da, kaže, često bude. Kaže, samo svi divna, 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 ali kaže, fenomenalni su svi od reda i dišu kao jedan. Harmonija koja se retko sreće. Svaka čast svima. Naravno, za tvoj glas, kakav glas, tanan, svilen, kao bol iz srca. Mnogo lepo, to mi se baš jako dopalo, zapisala sam, ali da dišete kao jedan, s obzirom da smo čuli Nikolu, to je zaista tačno i mi to osjećamo, mi, vaša publika. Pa to je dobro, to je, znači, da kažem, uspeh, neosmišljavani uspeh, ali to je ono što zapravo treba da se između ostalog osjeti. To kao jedan, jer kad nije kao jedan, ne može se osjetiti suština toga što mi radimo. A kad je kao jedan grupa, to je ono, ljubimo jedni i drugi i budimo jedno da bismo jednodušno ispovedali Oca, Sina i Svetoga Duha. To se na liturgiji svaki put spominje. Pa valjda tako kroz godine saradnje, života nekako zajednog i uzrastanja, valjda se to nekako pretvori u to jedinstvo. Malo drugačije od nekog samo fizičkog jedinstva. Zanimljivo je, kroz hor je prošlo mnogo, mnogo ljudi, ali je okosnica hora bukvalno, eto, od sad će 30 godina sledeće godine, od kada smo zajedno u melodima. Pri tome postoji i nekoliko ljudi koji su sa mnom i godinu, dve pre toga, kad sam bila dirigent u Prvom Beogradskom i u Horu Mokranec. A to kad je Prvo Beogradsko u pitanju, ti si imala samo 18 godina. Mislim, to je potpuno neverovatno, 18 i po, a bilo je članova hora koji su bili čak i duplo stariji od tebe. Tako je, mogla sam imati bake i deke. Da nametneš svoj autoritet, kako su te doživljavali? Ne znam, Marina, kad neko pita kako namećem, pa ko još koji ima prirodni autoritet razmišlja kako će da ga nametne, verovatno je to po prirodi stvari. Ja sam samo želela da to zvuči dobro, a oni su dugo godina svog života, veliki broj godina svog života ostavili u tom horu, čuvali su hor, čuvali su duhovnu muziku kroz taj hor. Ne treba nikada zaboraviti da je Prvo Beogradsko bilo veliki čuvar u vreme kada duhovna muzika, uopšte crkva, je bila izopštena odavde, a to je dugo vreme. A da se setimo vaskršnje liturgije, prve u hramu Svetog Save, takođe, ko je tebi to omogućio i ti mu zahvalna celog života?
Ja sam tada bila dirigent u crkvi Svetog Save. I bila je najava da će da svi horovi združeni pevaju tu prvu liturgiju pod kupolom, zapravo vaskršnu liturgiju, i računalo se na to da će Duško Miladinović, tadašnji dirigent beogradskih madrigalista, naravno biti taj koji će voditi taj hor, jer on je isto jedan od čuvara pravoslavne duhovne muzike, kao i blaženo počevši, i on isto pokojni Dimitrije Stefanović. Znači, nedavno. Pokojni Dimitrije Stefanović, on je napravio zaista, kako da kažem, veliki sef duhovni, čuvajući tu muziku, izvodeći u okviru Muzikološkog instituta Srpske akademije nauka i umetnosti, diskutabilne, ali da. Onda zatim Duško Miladinović, koji je u madrigalistima izvodio duhovnu muziku i tako. I odjednom Duško Miladinović kaže, a ne, neću to. Ja tamo u matičnoj crkvi postoji dirigent koji to savršeno dobro može da izvede. I ja sam tako ostala zaleđena, u šoku da neko takav tog formata za mene, ja ne samo za mene, nego objektivno tog formata za to vreme i situaciju, prepušta delić koji nije mali, koji je istorijski neki, da kažem, deo, i baš za njega u tom trenutku, pošto je on stariji čovek, možda neka završnica, da prepušta je to nekome koje je tek stao na noge dirigentske praktično. Ali ima takvih ljudi. Pa ima. I to je tako lepo. To je tako lepo znati. To održava nadu u čoveku, zaista, pored svega što se dešava i svega što vidite, i svakakvih ljudi koji se pojavljuju tu kao neuspeli primerci ljudske vrste u tom smislu, moralnom i duhovnom. Tako se pojavi neko ko ostaje. Ali ja imam jednog prijatelja iz Rusije, koji je inače bio gost ove emisije i koji mi je rekao da Rusi čak u telefonima imaju tvoj lik i melodije tvoje i da si ti tamo mnogo popularnija čak nego ovde. I ja bih da čujemo upravo njega. Divna Ljubović, njena pesnopenja se pojavila u Rusiji, koliko sećam, negde posle 2000-te. Prvo se pojavila na nekim kasetima, posle diskovima. A koliko znam, ona je dolazila čak i nekoliko puta, bila učesnik raznih festivala. Ali šta želim da kažem, recimo njen manir uopšte pojanja bio nekako odmah vrlo rado i sa velikom simpatijom prihvaćen ovde u Rusiji. A možda on čak bio nekako neobičan, ali pritom je vrlo iskren i prijatan, živ. I toliko je bio postao popularan da čak i neki monasi koristili, na primjer, neke pesnopenje kao rington na telefonima, čak i on kod nas u manastiru. Što bilo vrlo simpatično, nekako milo. Može reći smelo jednu stvar, što recimo ime uopšte Divne Ljubojević najpoznatije, kad mi govorimo o tome koliko zna se uopšte o savremenim nekim pojcima, dirigentima, regentima i uopšte svim tim ljudima koje se trudi u tom segmentu, znači crkvenog pojanja, hrišćanskog uopšte pojanja nekih pesama i pesnopenija i tako dalje. Jednostavno može reći da Divna Ljubojević sad za nas neki sinonim kad mi govorimo uopšte o srpskom crkvenom pojanju i o nekom savremenom, o savremeninom hrišćanskoj umetnosti u ovom smislu.
Dakle, sabrat Sretenjskog manastira, otac Ignjatije Šestakov, inače urednik portala pravoslavlje.ru, desna ruka mitropolita Tihona Ševkunova, koji je napisao onu čuvenu knjigu Nesveti a sveti, koja je postala bestseller u pravoslavlju, vrlo neobičan čovek koji inače studirao srpski jezik i književnost i koji često boravi u Srbiji, ali je napravio jednu malu grešku, primetila sam po tvom izrazu lica. Pa grešku, on je, ono što je najvažnije rekao je šta misli o mom delovanju. To je važno. A sad, verovatno i on bio zatečen ili šta ja znam, govoreći da sam nekoliko puta bila u Rusiji, zapravo mi od 2011. smo živo u Rusiji nebrojeno mnogo puta, ne samo u Moskvi i Petrogradu kao glavnim odredišnim tačkama na kojima držimo koncerte, nego zaista širom Podmoskovlja. Neću da govorim o manastiru Valaamu, gde smo evo, od 2011. 7 puta bili, imali ne samo koncerte, nego i bivali tamo na liturgijama i tako. Rusija je zaista jedno fantastično mesto, cela Rusija, ne znam, izvorište neke u strahu zaboravljene mogućnosti, znate, da vas čuju i vide i prepoznaju šta vi zapravo radite. To sam ja doživjela. Baš mnogo puta u Rusiji, iznenada tako pod nekih ljudi koji dopriđu pa se ispovedaju. Šta su oni doživjeli? To su užasno potresne stvari. Sad sam se setila kad ti kažeš ispovedaju. Kako je naš zajednički prijatelj Dragoslav Bokan rekao, ne bismo mogli da kažemo niti da je divna horovođa, dirigent, muzičar, umetnik. Ona je svešteno dejstvuje svojim pojanjem. To je kao neki duhovni sveštenik. Možda baš ispovednik. Ispovednik. Možda baš je dobra reč ispovednik. Eto, nisam razmišljala o tome. Hajde, neki... Da, ispovednik je dobro. Šta se dogodi sa ljudima? Ja znam šta se sa mnom događa kad slušam. Ja ne znam. Ali to je potpuno nešto neverovatno. Prepričavati to je stvarno suludo, jer taj doživljaj koji ja imam kada mi se neko ispovedi na taj najdublji način, a vezano je to za to što je čuo moje ispovedanje vere koje mi je stvarno dato, mislim, to nema pojanjem. Pa ni ne znam, evo ja ne znam ni pojac, ni pevač, nikako mi to ne ide. Lepo je ovo, znači prizvani ispovednik, to je mnogo dobro, to je mnogo dobar izraz. Jel to prvi put izgovaraš sad? Evo sad, eto da, prvi put izgovaram. Ovo je ispovednik vere. Ovo će biti zanimljivo. Kroz muziku, znači, saista. Eto, tako je. I onda prepričavati te potresne životne priče, to je kao da se neko šali sa vama, kao da možda negde pročitao neku priču ono u nekom književnom romantizmu Rusije, pa mi sada to pričane. Zaista su neverovatne stvari koje ljudi doživljavaju, koje nisu samo doživljaj trenutni, koji su promene, njihove promene. Što stanja duha, što stanja tela u smislu zdravstvenom, eto, da tako isto kažem. Znači, neverovatne stvari. Kad kažeš zdravstvenom, čitala sam negde da čak kod autizma, kod dece, ova muzika ima jako dobre rezultate, da li je to frekvencija, da li je to uznošenje u taj neki drugi svet. To je nešto što nas potpuno zaista preobrazi kada slušamo. Dolazimo do, na neki način, suštine svoga bića. Mi tebe gledamo sada i vidimo, ali ne znamo ništa o tebi. Ali kad te slušamo, ne samo da spoznajemo o tebi, nego spoznajemo i o sebi. Ali to je jako dobro rečeno, jer zaista kroz glas, kroz govorni glas, a kamoli kroz pevani glas, ko ima taj dar može da 100% proceni čoveka preko puta sebe. Ili čoveka koga sluša kad peva, ili čoveka koga sluša kada priča. Nepogrešivo.
nepogrešivo, jer uvo ne može da prevari. Uvo oko, govori istinu. Jeste, oko je najveća prevara, ali uho ne. Znači, ovo što mi sada gledamo, to nije divna, možda. Ali ovo što čujete, to je divna, da. Agni partene despina, aprande te oto. Sada kad sam se pripremala za emisiju sa tobama, poznajemo se godinama, razmišljala sam kako bi bilo divno napraviti jedan dokumentarni film, ali ozbiljan dokumentarni film o tebi, jer ima toliko materijala, divnog materijala, devojčica koja od verujućih roditelja odlazi u manastir, peva za pevnicom i tako dalje i tako dalje. I onda sam pogledala, inspirisana time, film o monahinje Julijani Denisovoj, koja je inače dirigent i koja diriguje horom u Minsku. Ja sam bila u tom manastiru Svete Elisavete, upoznala baćušku Andreja Lemošanoka, koji je bio inače i gost emisije Dok anđeli spavaju. I kažem, kako to niko do sada nije napravio film o divni? Niko se toga nije setio. Šta misliš o tome? Pa... svakako mi misli padaju na pamet. Prvo mi pada na pamet da je mnogo, mnogo vrednih pomena ljudi ostalo bez dokumentarnog filma o njima. A čak i posthumno, a mnogo ih je, mnogo u smislu, eto, mogu se nabrojati na prste jedne ruke ljudi kojima bi trebalo u ovo vreme dok su još živi posvetiti neki dobar dokumentarni film. A ja o sebi, mnogo puta sam rekla tako kad neko traži neki intervju i kad me pita šta mislim, ja kažem, ja bih toliko volela da se pitaju ljudi koji slušaju muziku ovu koju ja izvodim i koji me poznaju, ili da se oni pitaju, da oni kažu, da oni naprave taj film ili uopšte da naprave to što ja jesam. Jer ja zapravo pričam o sebi, ono što su moji utisci o meni, ono što ja znam o sebi, ali to što ja znam o sebi često nije predočeno drugima. A to neko ko gleda sa strane, kada se ja najmanje nadam ili ko me doživljava kroz muziku, može mnogo bolje da od mene donese, da mi kaže šta sam ja. Ja bih voljela da znam šta sam ja, ko sam ja. To je dokumentarni film o meni. Da, ne znam. Čak i Mati Julijani, ona je zaista, njen život je za film, pa je i napravljen film. Ona je izuzetan jedan čovek, pre svega, bez grama sujete, surevnjivosti. Ona je, ja sam dete za nju u principu, dete po raznim osnovama. Ona je svojevremeno rekla, sreli smo se na Valamu više puta, u Minsku takođe, u Petrogradu. Često se srećemo kada ja imam koncerte u Rusiji, jer i ona u to vreme negde ima koncerte i tako.
I ona je mnogo, mnogo joj se dopada način na koji ja radim i na koji ja pevam i na koji ja sagledavam duhovnu muziku. Ona je to meni sve rekla i rekla da bi volila da napiše jednu studiju, jednu knjigu o tome kako ja radim, kako ja doživljavam, radim, izmozgavam i donosim tu duhovnu muziku na kraju. A ona dirigent, ali je postala monahinja. Da. Pre nego što čujemo sljedećeg sagovornika, jesi ti ikada pomislila da odeš u manastir, da postaneš monahinja? Kao dete sam, literatura koju sam čitala su bila žitija mučenica i mučenika. I ja sam zamišljala da ću ja jednog dana biti prizvana da budem mučenica za veru i da ću možda otići u manastir pa biti mučenica na taj način, postradati negdje, ali bukvalno fizički postradati, ili ću biti ovako u svetu, ali ću postradati za... Tako da razmišljala sam naravno kao dete puno, puno o tome da budem monahinja. A više mi se, na primjer, dopadalo od toga da budem monahinja ideja da budem đakon, ali pošto se... Odnosno đakonica. Ne, baš đakon. Đakon. Đakon na tom mestu, ta veza između oltara i vernika, taj jedna kopča nesagledivo lepa za mene je bio đakon kada sam bila dete. Đakon Bogorodične crkve. Pa i ovo je ipak bio đakon Marko, koji je tada bio đakon u manastiru Vavedenje. Ali đakon, da, đakon Bogorodični. Isidora Sekulić, čuvena, i njene molitve u Topčiderskoj crkvi, koje sam ja ovdje čitala. Ima jedan divan, onako jedna brošura koju je napravio baš đakon Ljuba Ranković, odnosno proto đakon, i to je nešto zaista veličanstveno. Međutim, da se vratimo na... Na sestru Julijanu sada, monahinju. Julijaniju. Julijanija. Da, ona je Julijanija Denisova. Dina Ljubojević, ja se ovdje učin rada govoriti o ovom prekrasnom čovjeku i vodajućoj se pjevici u zlatom glasu našoj dragoj Srbiji. Konečno, ovaj glas zvuči na весь мир i это самое прекрасное и главное, что все всегда отмечают в Дивне. Но я сегодня хочу сказать то, что, может быть, не все скажут. Мы с Дивной одно время сотрудничали и вместе преподавали в Академии православной музыки в Санкт-Петербурге. Это было прекрасное время. У нас с ней были общие студенты, и я помню, как студенты просто рвались, бегом бежали, чтобы успеть записаться. Там было ограниченное число людей, которые должны были петь в ее семинаре, в ее классе быть. И вот насколько за несколько буквально уроков, спевок, скажем, она успела из них сделать, ну, чуть ли не большой такой хор мелоди. И как они... Понимаете, если человека не научить, он не научится сам. Есть такие вещи тонкие в нашем церковном искусстве, которые сами по себе не возникнут. Об этом, ну, не возникнут. Об этом нужно сказать, это нужно показать. И когда регент, дирижер умеет и показать голосом, и показать руками, и сказать словами, вот тогда получается нужный результат. И вот это педагогическое... Жилка, талант такой педагогический есть и в Дивне. Ну и мне очень радостно, что мы с ней такие творческие друзья. Много встречались и на разных площадках, и в Санкт-Петербурге. И они с хором ее приезжали сюда к нам, давали концерт аншлаговый совершенно в большом зале, концертном зале Минск. И были у нас здесь, в Державном храме, выступали мы нашим известном уже фестивале «Державный глаз». Так что творческие связи у нас большие, а да, и я еще была тоже на их литургии в Благовещенском соборе, когда посещала Сербию. Мне очень этот человек интересен, и я очень рада, что имею честь быть
с ней лично знакомой. И хочу передать ей большой привет и поклон от всех ее русских, белорусских поклонников. Конечно, Дивна Любович – это национальное достояние Сербии. И просто спасибо Сербии за нее. Pa da, žena koja nema uopšte čovek, eto, to je čovek u ženskom obliku koji razume, voli, ne odvaja, koja doživljava kao svoje to što je moje, koja ume to da vidi, ume da razume i ima naravno ima odakle i da razume i sebe, jer ona je stručnjak za to što radi, osim što je stručnjak, ona je i monahinja. Osim što je monahinja, bila je i majka, znači sve, inače izuzetno talentovani kompozitor i ja vrlo rado poslednjih godina izvodim njene kompozicije na značajnim koncertima. Baš sam iznenađena. Hvala. Ja moram da kažem da sam u stvari ovaj video ovu poruku dobila zahvaljujući Rebeki. A Rebeka je Brazilka koja inače igra fudbal i koja ima školu fudbala pri manastiru Svete Elisavete u Minsku. Dobro. Ja sam je svojevremeno snimala i bila je, to se zove taj snimak, monaški fudbal, to mogu oni koji žele da vide na YouTube-u kako ona igra fudbal u mantiji sa vladikom Grigorijem i sa vladikom Atanasijem. Čuvenim fudbalerom. Čuvenim fudbalerom. Ti njega inače dobro poznaješ, o tome ćemo kasnije. Dakle, Rebeka, zahvaljujući njoj, koja je sada u manastiru Svete Elisaveta, nekada je bila u manastiru Svetih apostola Petra i Pavla u Trebinju. Tamo sam je snimala, daleke 2005. i ostale smo u kontaktu i to je jedna potpuno nestvarna ličnost. Ja sam je zamolila i ona je zamolila mati, odnosno sestru Julijanu, i evo dobili smo ovo što smo dobili i meni je jako drago. A naravno to je meni otvorilo toliko toga. Pogledala sam taj film i mnogo toga vezanog za mati Julijanu, jer ona zaista jeste, ona je majka troje dece i njen sin se zapravo izlečio zahvaljujući molitvama pred ikonom, ja mislim, Presvete Bogorodice. I ja mislim da je njena žrtva zbog toga zapravo taj odlazak u manastir. Господи, помилуй нас грешных. Скрипичный ключ, нота фа у тебя. Да, транспонируй на терцию вниз. Простым русским языком тебе говорят. Транспонируй на терцию вниз. Непонятливый какие. Фа до фа. Kada ona kaže baćuški, tom voljenom baćuški koji je napravio jedno čudo od manastira. Mislim, to je posebna tema. Da, ja sam bila, to je neverovatno, sve u jednom. Znači, oni sve u tom manastiru imaju, svaku delatnost koju možeš da zamisliš, a videla si, imaju, a ne samo to, oni imaju i svoje, da kažem,
zdravstvene metohe, pa onda imaju tamo onaj jedan, jedno imanje gde se okupljaju, gde okupljaju zapravo i leče ljude, zavisnike, kriminalce. Znači, neverovatno. To su stvarno neverovatni podvižnici, podvižnice. I vrše veliko delo. Veliko delo za primer svima, zaista. Da, ja sam pustila film kada je Baćuška bio gost u ovoj emisiji gde ti bivši zatvorenici prisustvuju liturgiji i ta lica, to je ono što se događa zapravo i na tvojim koncertima, to su ti preobražaji. To je ono što se desi sa svima nama dok gledamo i slušamo. I to je dar. Je li to velika odgovornost ili je to krst? Šta je to? Kako ti to osjećaš? Taj tvoj dar, Božji dar. I u poslednje vreme kad sam počela da razmišljam o svojoj odgovornosti, a prema tome shvatila sam da je to nenormalna odgovornost i da u neku ruku se radujem što nisam do sad shvatala, jer ne bih mogla da maknem iz stolice razmišljajući kako da odgovorim odgovornosti. A s druge strane mi je žao što ranije nisam razumela, što je i logično negde, odgovornost. Jeste velika odgovornost, jer šta je tu do mene? Ništa. Znači, duh živi gde hoće, diše gde hoće. Pa sam ja sad taj neki sasud u kome živi duh, ali zaista tako mislim, uopšte nije forma ovo što govorim. I onda, kad sam to razumela, onda sam počela da razmišljam ovako, pa dobro, šta sad? Ja sam i onako samo taj neki sud u kome duh diše jer tako hoće. Pa dobro, možda i nisam toliko odgovorna. Čovjek se brani od odgovornosti. Ja sam ponekad sklona tome da kao ne, pa nije to do mene, jer nije do mene, ali onda kao ne treba. Onda svako malo čujem na liturgiji evanđelje, slušam ga 50 godina, gde kaže da ipak talenti se umnožavaju ili makar se daju za kamatu, za lagaonicu. Mislim, stvarno je odgovoran je čovek, mora biti odgovoran prema tome. Jer šta ja nosim? Šta nosim? Stan, nakit, šta ću poneti sa sobom? Samo onoliko koliko sam bila odgovorna prema tome što sam dobila. Da umnožim, da sačuvam, da podelim i na taj način da umnožim. Jer možda ja ne mogu više od ovoga što mogu, ali mogu da podelim to. Pa onda se to dalje negde umnožava, ko zna kojim putem. Ali ono što je jako bitno, to je da si ti zapravo i mnogo zahvalna. Kako kažeš, zahvalna si Bogu kada ustaneš ujutru. To retko ko od nas zaista radi. Ja sam danas na to pomislila koliko je to zaista najveća istina zapravo. I ne samo zahvalna dobro Bogu što ti postojiš, što si se probudila i što bi trebalo svako od nas da bude zahvalan na tome, posle te male smrti koja se zove san, je li tako, i večitog Vaskrsa, svakodnevnog, a nedeljom posebno. Ali zahvalna si posebno Mati Agniji. I to je jedna vrlo važna ličnost u tvom životu koja je bila igumanija manastirova vedenje. Danas je to Mati Teodora, divna naslednica. I eto, kako je sećanje na Mati Agniju? Sećanje na Mati Agniju je uvek lepo i uvek sa osmehom, a pre svega sada sa distance, opet potrebne da bi čovek sve video i sagledao, je to da je i ona bila jedan provodnik od ozgo koji je na mene ulio ostatak. Znači, dar sam dobila, pa onda neko školovanje, pa nešto tako kao malo. Onda kad sam ušla u crkvu, ona je bila, da kažem, kraj tog provodnika koji je napravio zametak moje ljubavi prema crkvenoj muzici, duhovnoj muzici. Eto, to je o njoj kao, eto, uticaju na mene s te strane. S druge strane, imala je uticaj na moje sagledavanje monaških lica. Jer za mene nikada monaška lica, hvala Bogu, nisu bila neka turobna, zatamljena, s bradom ili ženska bez brade, ali, na primjer, ne znam, nego su to uvijek bili živi ljudi.
živi i radosni ljudi, a ozbiljni ljudi, jer ozbiljnost ne isključuje radost. Nije ozbiljnost natmurenost i namrgođenost i to. Ozbiljnost je odgovornost i život u težnji da ne razočaraš Gospoda, da mu daješ, da doprinosiš. E, takva je bila Matijagnja. Ona je bila žena sa izuzetnim smislom za humor. Ona je bila, imala je takvu detinju crtu jednu, ona je imitirala fantastično, tako neke razne junake crtenih filmova, pa onda neke junake iz svog detinjstva, žive junake, naravno, ljude i tako. Umela je da jako ozbiljno poduči, da kažem da pokara kad nešto nije u redu, ali sa uvek osmehom, ne onim osmehom, nego sa osmehom u očima, sa ljubavlju, taj osmeh, njen je bio ljubav, dok govori šta zapravo bi trebalo i kako nešto ako nije bilo dobro i šta, ona je uvek bila tu sa osmehom. Takav isto bio i otac Amfilohe. Isto. Otac Atanas je malo robustniji, ali sve sa ljubavlju i naravno ličnim primjerom. Moja majka je moj uzor, kažeš. Majka da, Danica. Da, na mnogo frontova, nažalost, nedostižan, jer ipak nismo, nažalost, isti. A ne samo za tebe nedostižan, nego kogod je upozna, to isto tako da, ona je, pomisli. To je jedna potpuno neverovatna osoba. Prvo, ona je, ja mislim, 36. godište. Ona izgleda neverovatno dobro, zdravo, što je najvažnije. Da, da. Hvala Bogu. Da, hvala Bogu. I sve što ide u stoli, ja bih da je čujemo, jer vrlo važna. Kako ti kažeš? Jedna je majka. Jedna je majka. Kad dođem na koncert divni, ali nerado sam išla, osjećam jaku neprijatnost, nervozu, da li će da bude sve kako treba u redu. I onda ja stisnem ruke koje mi pomodre i onda ne smem da gledam u divnu, a osjećam strašnu tegobu da ne prenesem to svoje na nju, pošto prvi red, to je katastrofa. Odmah su tu ispred mene, jel? I sad ja treba da budem smirena, da budem ono, sve će biti okej, ja to ne mogu. Nisam mogla. I onda sam je molila, nemoj više, nikada me stavljaš u prvi red, stavi me od devetog pa nadalje. Išla sam, nema smisla kao majka da idem, ne idem, još je muž pokojni bio živ, još on još veću nervozu napravi. Pa nema dovoljno sveta, pa da li će se napuniti ova sala, pa ajde ustani da ove. Pa gde je da ustanem, rekao da idemo. I tako mi stvorimo tu zajedničku neprijatnu situaciju koja ja sam, ne verujem da sam uobrazila, ja verujem da to može da se prenese na onoga zbog koga smo došli, koji je na 2 metra ispred nas. Imala je divnu vaspitačicu u obdaništu koja je svirala klavir i ona je osetila, stalno visila pored njega. I kad sam ja kupila klavir od jednog profesora sa muzičke akademije i on je došao da ga postavi, da ga naštimuje, ona dolazi iz obdaništa i vidi klavir i odmah za klavir i ide Medo šumicom, hop, hop, hop. Ona je otpevala i odsvirala celu pesmicu, čovjek je bio zaprepašćen i kaže, ovo dete mora da ide na muzičku akademiju. Na oca je povukla. Glas je povukla na oca i ona je on pojma. Na oca i prirodu je njegovu, ona je mekša od njega. On je bio onako, znate, umeo je da drži do toga da se on poštuje, da on može da uradi šta hoće, ali mora da se poštuje. Pa malo i ona ima toga, ali mekše, znate.
volela je da se igra i rasturi to sve i ja kažem divna, pokupi sine igračke i to, pokupit će ona igračke, a to su bile neke, sastavljala se farma neka bila i kako stanem, ja se ubodem na stog ili na rog ili na bilo šta i onda ja uzmem, neće da posluša, uzmem varijaču i idem prema njoj i ona kaže, stoji. Ja kažem, kako stoji? Prvo mi kaže, zašto ćeš da me biješ? Divna mama Danica i dvoje ljudi koji su u stvari presudni značaj za tvoje vaspitanje i tvoje odrastanje, tvoje sazrevanje zapravo. Kao verujućeg bića pre svega. Retko ko je imao priliku. To je generacija 70. godine si rođena. Da u to vreme komunizma zapravo ide u crkvu, da crkva bude drugi dom. Ja tako to doživljavam. To je tvoj drugi dom, ali tako? Pa jeste. Pa baš je toliko. Jesu oni najzaslužniji za to? Pa za period mog odrastanja naravno jesu. Ko bi drugi, mi smo ipak porodica. I to je beskrajna zahvalnost. Ne može se to ni reći, osim eto beskrajna zahvalnost. I ocu i majici na tome što su pružili tu nesvakidašnju za to vreme mogućnost da se osjećam u crkvi kao u drugom domu svom, u svojoj kući. Oni su mene i sestru i pre nego što smo počeli da dolazimo u vavedenje nedeljom kao u našu zauvek crkvu vodili često u crkvu, u drugu crkvu, u Markovu crkvu, u Sabornu crkvu, pa manastirima, u Rakovičku crkvu, ovde, evo, gde sad kod domaćina oca Vlade koji tad nije bio ni u planu, verovatno se rodi. I ja od malena zapravo, eto, nosim uzase sa sobom i o sebi taj duh vere i crkve. A kada su se upoznali sa tadašnjim ocem Amfilohijem, jeromonahom Amfilohijem, onda smo zapravo krenuli u vavedenje i to je postala, da kažem, naša crkva, naša kuća druga. Hvala im zaista neizmjerno. A da ne govorim o tog vremena kada je u naše živote ušao i otac Amfilohije, otac Atanasije pre svega, onda potom i otac Irine i sadašnji episkop Bački, koliko je nemerljivo obogaćen pravim stvarima bio život moje sestre, mene i naravno tate i mame. Ali njih ne računam pošto su tad odrasli, nego ja o sebi razmišljam kao detetu koja je verovatnoća u to vreme, osim ako ste svešteničko dete ili dete koje ne živi u gradu, u nekim uslovima ljudskim nego što je grad, gde živi Bog ono na livadi. Osim, znači, ako ste u tim uslovima, koja je verovatnoća da imate priliku da odrastete sa ljudima koji su najbolji, neću da kažem u tom trenutku, ni juče, ni prekjuče, ni preko sutra. To su univerzalno jedinstveni i najbolji ljudi za odrastanje nekoga u veri. To su bili otac Amfilohije i otac Atanasije. Gde si ti znači, odrastao? Sve, ja, evo, ja si, evo, to samo to, na tome kad bih zahvaljivala Bogu, pa ne znam kako, ceo život da zahvaljujem nije dovoljno. Jer to je nešto što određuje život moj. Ali kako oni su... sam ja čula svako evanđelje koje sam čula u crkvi, kako sam ja čula da se tumači to, kako je to bilo podobno mome dečijem srcu i mom razumevanju. Ja nikada nisam u njihovim propovedima čula nešto što nije meni, što nije bilo u mom srcu i u mome razumevanju. Onda sam razumela da je to ne... To je nemerljivo. Znači, ja danas kad slušam evanđelje i kad slušam propovedi posle evanđelja, ja samo govorim hvala Gospodu Bogu da sam kao dete mogla zaista da čujem šta jeste i da imam to pravilno poimanje vere. Jer ljudi veruju, ali
baš kaže i mitropolit Vašemić, kaži mi kako veruješ da znam da li ispravno veruješ. Kaži mi. Zaista je to neverovatno. To da, je, imala sam ja tu to onda radost ta hodočašća. Da ga upoznam. Da. Sve manastire po Srbiji, Crnoj Gori, tada u Kosovu, sve smo obišli. Sa takvim ljudima koji su tako umeli da sve objasne, da kažu šta je potrebno u vreme kada je potrebno da za jedno dete, govorim opet stalno o sebi, pa mislim i na svoju sestru stariju od mene 6 godina, ali ipak. Koja je inače lekar i živi u Parizu. Već 30 godina živi u Parizu, koja je inače majka troje dece, udovica, popadija oca Jovana Georgijevskog, koji je jedan veliki čovek, jedan od najboljih ljudi koje sam upoznala u svom životu, koji nije kratak, koji je bio divan duhovnik, divan sveštenik, koji je bio vitez crkve i bukvalno je eto život dao za crkvu. Je li tačno da je tvoj otac bio posebno vezan za Emiliju? Pa, Marina. Moj otac je bio, reći ću tako grubo, proizvod takozvanog patrijarhalnog vaspitanja. Gde je jako zgodan čovek. Pa dobro, to je samo potvrđivalo to njegovo rezonovanje o patrijarhalnom vaspitanju, da je muškarac tu da bude valjda neki despota, ne samo, kako da vam kažem, to shvatanje patrijarhalnosti koje ne podrazumeva odgovornost je, znate, malo nije baš tako, nije istinito. Ali je zaista ne samo on, ja sam posmatrala posle, vrlo rano sam ja otvorila oči i razmišljala o tome kako se ovo ne poklapa sa tim. Mislim, kao patrijarhalno idemo u crkvu, a onda demagogija, kako toga? U svakom slučaju shvatila sam da generacijski gledano, 30. godište stariji i do neke, boga mi, do visokih godina gore, su muški i ženski, naravno, vaspitani da budu takvi. Jer moj otac je u poznim godinama pred smrt često govorio o majci, jao Bože, meni je toliko žao što sam bio takav prema tebi. Ja sam tako vaspitan da moraš da budeš grub, da moraš da nešto kao budeš po nekom izgledu i ponašanju nabusitom muškaraca. Moj otac zapravo nije bio takav u bilo kojoj drugoj sferi osim u kući, gde je zapravo trebalo da bude kao što je bio u svim drugim prilikama. On je bio jedan talentovan čovek. Profesor književnosti. To je ono, znate, ja sam se opredelila za muziku zato što sam to znala, a moj otac se opredelio za književnost zato što je dobio neviđeni dar, lepe rečenice, pametnog govora. Je li Dostojevskog? Pa molim vas, Marina, pa nemojmo tako, pa naravno. Znači, ali on jedino što rekla, je radio stalno. Da. Jedina njegova konstanta je čitanje knjiga. Mnogo je voleo da recituje, mnogo je polagao, ali mislim da je zato što je umeo, a ne zato što je izučio. Razmišljam o sebi prema njemu. Znate, kad čovek ima veliki dar, on je stvarno nepogrešive rečenice. Ja se toga sećam. Što si ti nasledila? Što ja ne znam, ja mnogo volim da čujem kada neko lepo govori, kada neko ima lep naglasak, kada to nije danas kao kad kažu ulica umjesto ulica, ili kada se neko prošlo vreme nekog glagola akcentuje kao da je buduće. Ili, no, je kad neko kaže melodi umjesto melodi. Ne, to je već nerazumevanje. To nije stvar neke sadašnje nove koncepcije jezika i akcentuacije. Ne znam što je ko se time bavi, kako je moguće da nešto naučno može da se donese tako suvo i kruto i loše. Ali za svog oca si rekla, divna, da je bio i kockar, što je meni bilo jako zanimljivo, jer je i veliki Dostojevski bio kockar. Tata nikad nije krio sebe. On je bio to što je bio. I u crkvi je bio to što je bio.
On je došao iz Užica gde je rođen na studije u Beograd kad je imao 18 godina. To je znači bilo 48. godine koje, eto, ja istorijski znam i ti znaš istorijski, neko je svedok i tako. I on je studirao književnost, jugosvetsku književnost. I razumeo je u nekom trenutku da je to lepo, sve on studira i tako, to je ono u stvari što on već zna, ali ipak mora se nadograditi čitanjem određenih knjiga, poznavanjem staroslovenskog, pa ne znam, koje je polagao tri puta otprilike, jer nije hteo profesor da ga pusti, tako. Sa ljubavlju se seća, naravno, tog studentskog perioda, samog studiranja i tako, i sa nekim negodovanjem raznih profesora, ali je ljudi iz Užičkog kraja, mislim da su natempirani na igre, na karte, na domine, na tu vrstu male kocke neke. Onako, igramo u dinar i tako. I sad on, budući da je i bio talentovani psiholog, neverovatan procenitelj. Procenitelj ljudi, neverovatan. Jesi to nasledila od njega? Pa ne znam baš da li sam u toj meri nasledila od njega, ali nešto svakako jesam, jer imam dar da procenim, ali nije važno. On je, znači, bavio se i kockom. I on kaže, on se nije hteo da se zaposli po završetku fakulteta, skoro dok se Emilija rodila, pa u tom nekom trenutku posle on dobio, pristao da radi u politici, da radi neki posao koji je, da kažem, normalan, koji podrazumeva odlaženje na posao, sedenje u kancelarija, i to je bio posao koji nije bio sasvim tako uobičajen. On je puno putovao, pošto je radio kao producent na propagandi i publicitetu, onda su to stalno bili neki putevi, ne znam, u Slovenija, Hrvatska, po tim tadašnjim, da kažem, republikama jugoslovenskim, a kockao je i od time se izdržavao, upoznao toliko ljudi i objasnio mi je mnogo, mnogo fantastičnih stvari vezanih za kocku. Od toga da kockari, to svi kockari pričaju, da kockari imaju kodeks viteški, što je apsolutno nezamislivo uopšte za taj žanr života kocka, do nevaljalstava koje ljudi rade kada su toliko uvučeni u kocku da bi izvukli dobitak. E, se to tebi dopada? Pa meni se dopada što je moj otac znao sebe. Meni se dopada što moj otac nije krio to, što je znao da je to bio deo njegovog života. On baš u to vreme kada smo u vavedenje krenuli, pa nešto pre toga, prestao je i da puši, a bio je ono pasionirani pušač, koji možda i nije pasionirano pušio koliko je volao da zapali cigaretu. To je znači sve kod nas u kući je, sećam se i ja kao dete, bila zelena čoja gde su dolazili razni čuveni kockari, od princeze Radmile pa do, ne znam, raznih glumaca, pevača, političara. Bile su rupe od cigara i tako, ite, tako, tete. To je stvarno, mislim, zanimljivo je, zaista zanimljivo. I ono što je fantastično, što tata nikad nije doveo u pitanje porodicu kada je u pitanju kocka. Znači, nikad nije napravio dug, nikad nije porodicu rasturio zbog toga. Znači, on je na nekom drugom nivou bio taj kockar neki. Je li on bio tebi idol kao muškarac? Pa nije bio idol kao muškarac, nego mi je to valjda svako dete izabere između ličnosti svojih roditelja nešto što mu više odgovara. Šta je tebi više odgovaralo? Jer dete ne voli da se trudi. Meni je naravno više odgovaralo da budem otac. Jer moj otac nije imao toliko obaveza kao majka. Moj otac nije bio tu za mene uvek kada je bila majka. Moja majka je imala ceo svet na svojoj glavi i ramenima kao teret. I tako je to bilo. I dete ima empatiju za onoga komu izgleda se više trudi, a ne dobija zasluženo i to. Ali se dete
i klanja nekako ideji da mu bude lakše u životu. Ja ne znam dete koje, ne znam, zaista ne poznajem, evo, mnogo dece znam, ali ne poznajem dete koje u tim ranim nekim godinama, kada vidi to, jer posle to više nije bilo, znate, koje se odluči da bude na težem putu. To posle dođe. I posle sam ja shvatila kako je meni moja mama, po znacima navode, idol. Koliko je ona zapravo, šta je ona, kakav je ona čovek, kakva je ona stena, kakav je ona za mene, pa ne samo za mene, ali o sebi pričam. Posle, kad čujem šta ljudi drugi govore o moje majci, pa meni je to, nemate plate, mislim, koju neko može da primi, kao što je priča drugih ljudi koji to iskreno osjećaju i kojima je ona život poboljšala, život promenila. To nisu njena deca, to su neki drugi ljudi. Ja sam u životu mnogo trpela i mnogo ispaštala. I da bi sačuvala sebe, vrlo rano sam shvatila. Nisam volela ni sa kim da se zameram, izbegavala sam da budem sa nekim u konfliktu, jer je to mene mnogo koštalo, to me je opterećivalo dušu. Ali sam ja tada shvatila, još kad sam mlada bila, da je meni lakše da ja kažem, pa dobro, pa kazao mi je ili kazala mi je, neću ja da trpim zbog toga, neću ja svoju dušu da opterećujem. Ja imam druga posla u životu, ja treba da i fizički ostanem zdrava, a ako nisam, ako mi je duša bolesna, opterećena mržnjom i zlobom nekom i zavišću, to ne ide jedno s drugim. I onda sam ja celog svog života do skoro sve svakome praštala. Nisam htela da se zamerim ni po koju cenu. Jedan slučaj je bio, baš me je to pogodilo, mnogo me pogodilo i treba da idem da se pričestim. I ja kažem, kako ja mogu da se pričestim kad ja njoj već skoro mesec dana ne kažem dobar dan, a to mi je komšinica, koliko me je bila uvredila. No, ja ne mogu, ja da idem da se pričestim. I onda ja zakasniću u crkvu, onda ja zvonim na vrata i kažem, Olga, molim te, oprosti mi što sam bila ljuta na tebe. Zaista, evo, sve što je rekla, tako je. I to gledajući nju i svoju nemoć da budeš na taj način kao takva žena, to je frustrirajuće. Ona je zaista usavršila praštanje. Ja sam na tom nivou, nisam zlopamtila, na tom sam nivou, ali kad, ne znam, baš je, ima neverovatno tu osobinu kao dar. To je dar, ali ona radila na tome. Ona je radila na tome, ona je razumela sebe i razumela je svoju nesposobnost. I rekla je sebi kao što je i rekla. Bolje da ne kažem ništa, nego da kažem i da uđem u to i da sebe opteretim, da drugoga opteretim i tako. Inače je jasno kao dan da čovek koji nosi u sebi neku nelagodu svog lošeg ponašanja, greha, se razboljeva. Zato kažu da je ispovest najbolji lek protiv bolesti, telesne bolesti. I pokajanje. Ispovest podrazumeva, ja zato i evo nisam ni pomenula, ali ispovest podrazumeva pokajanje. Najteže za hrišćanina. Joj, da. Da pokajnika ima najmanje, je li tako? Nije uvek to moguće. Ali to je ono zaista čemu treba da težimo, onda je sve dobio drugu dimenziju, ono ispravno. Ono ispravno. Jer onda uopšte ne gledamo da neko greši, nego prema nama, nego zaista ga gledamo kao osobu koja trenutno nije
nije u vinkli, što se moderno kaže. Eto. Ja da iskoristim priliku, da. Samo više ne znam šta ću pre. Možda najčistiji glas koji sam ikada čuo napisao je u iskrenom oduševljenju Likurgos Angelopoulos, direktor grčko-vizantijskog hora, kaže Dragoslav Bokan, to je ovaj čuveni On je DVD. Čuveni pojac, on je inače čuveni pojac Likurgos Angelopoulos i imam i neki, da kažem, disk sa njim, ne sa njim, nego njegove i moje izvođenja su stavljena na jedan disk koji je izdala francuska izdavačka kuća, ima tome dosta godina. I ja sam to tako isto nešto čula sa strane, nije meni to direktno... Ili kako biste nadovezao Pavlevo Dokimov, to divni naš Dragoslav, kako on to ima te asocijacije, samo da je imao prilike da ga čuje. Tu se direktno osjeća Hristov glas i uzvišenost doseže do liturgijske visine njegovog prisustva. To Dragoslav kaže za tvoj glas. Tako da, ona nas leči, kaže Dragoslav, ranjavajući nas, ranjava nas bogočežnjom, jer je Hristos rana od koje se ne leči. Divni glas upućuje u najviše tajne ljudskog postojanja. Prekrasan, on je i obećanje, one još veće, nad prekrasne, beskonačne lepote. Kada nju slušamo, čujemo srcem, umom srca i ono što je nemoguće čuti. Počinjemo da verujemo u realnost čuda. To je Dragoslav. On često govori o čudima i o tome kako treba verovati u čuda i da ima ljudi koji veruju. Da li ti veruješ u čuda? Pa naravno, ja sam bila i svedokom kao dete čuda i to je bez toga zaista nema života zdravog i normalnog. Meni uopšte nekako nije nikad bilo jasno kako ljudi ne veruju u čuda i kako je čudo rezervisan uvek za neki science fiction ili za, ne znam, neke veštice, čarobnjake, čarobne štapiće, kako ljudi uopšte nemaju ideju da je to zaista život, da je čudo, pojava čuda, životna pojava, da to nije nešto što se dešava, ne znam, nekome, pa mi verujemo njemu ili ne verujemo, nego to je zaista naša ono podsjetnik, Bog nam uvek šalje podsjetnik i nama samima, ali mi to ne doživljavamo kao čudo, to je zaista čudesno. A je bilo čudo to da se ti udaš za Mladena Stankovića, koji je prevodilac, jedna također raskošna ličnost, sa njim si dobila sina, Konstantina Divnog, 93. godine rođen, jedan potpuno neverovatan, vrlo markantan mladić, tajanstven, ali čini mi se vrlo bogata ličnost. Koji ima jako majku. Koju treba otvoriti. Ja nisam uspela, odnosno nisam uspela da stupim u kontakt pravi sa njim pa da nešto kaže, ali bit će prilike jednog dana, u to sam ubeđena. To je čudo. Ja ne znam da li bi to se i desilo da na primjer, ja nisam polažući prijemni ispit u Beogradu za muzičku akademiju, tobože pala na tom prijemnom ispitu. Posle saznam da zapravo nisam pala, ali je to tako trebalo da bude sa unukom Tihomira Ljubojevića. Pa sam ja onda otišla... Tvoj deda Tihomir, da, čuveni. Moj deda Tihomir Ljubojević, koji je postradao bukvalno životom od komunista. I sad da se vratim. Onda sam otišla na Novosadsku akademiju da položim prijemni ispit i tamo bila prva na listi i studirala sam u Novom Sadu, onda sam tamo upoznala Mladena i tako. Onda je došao Kosta. A onda u drugom braku sa doktorom ekonomije Aleksandrom Zaremskim, sad se dešava tu nešto vrlo zanimljivo. Aleksandar ima tri ćerke. Tako. Manju, Miju i Ninu, je li tako? Tako je. Sa tri različite žene. Jeste. I ti si sa tom decom u najdivnijim odnosima, čak i Manja, koja je trebalo, međutim, sprečena je bila da govori, ona je pevala u horu melodi. Tako je. I jako ste bliske, i ne samo što ste bliske, nego si ti i kuma na krštenju njene ćerke Darije. Tako je. Ti si, ajde da kažemo, ne prava baka, ali po znacima navoda baka. Mi to u šali zovemo step baba. Step baba. Ali sam kuma, kuma baba, baba kuma, step baba, kako god. Da, jesu. Malo i Darije. To je interesantno. To je veliko bogatstvo kume da ga
prigrli kao bogatstvo. Vi ste jedna proširena porodica. Pa jeste. Ja sam vaspitana tako u životu na primjeru svojih roditelja da se porodica se grli, porodica se voli i porodica su svi koji su bližnji, a bližnji ne može da nam bude ceo svet, ali oni koji su tu oko nas, to su nama svi bližnji. Znači, moja majka je jedan od retkih primjera ljudi koja je u najboljim mogućim odnosima bila i jeste sa svoje dve sestre i sa pokojnim bratom. Ja sam dete koje je Teča naučio da plio. Mislim, mi zajedno smo bivali na moru bez mame, znači pošalju nas mama i tata sa mojim tečama, znači, ne tetkama. Znači, smatraš da je to veliko ne bogatstvo, tetkama, tečama. Bogatstvo. To je nemerljivo bogatstvo. I sad, ja budući takva, nama su nedeljom posle liturgije dolazili ljudi na ručak. Nismo mi ono kao sebično mala porodica, pa kao za nas je ručkić i tako. Ne, svi. Mama je hranila i odevala studente koji su tada dolazili u vavedenje. Bila im je majka ako je trebalo i tako. I ja tako, budući vaspitana, za mene je sve što je više od postojećeg, za mene je to plus. To je dobar plus, to je bogatstvo. Tako su i ta deca koja su došla sa Aleksandrove strane, te ćerke. Eto, ja nemam ćerku. A prelepe su. A volela bih da imam ćerku, a eto, nemam, imam sina, tako da imam mogućnost da vidim kako bih se osjećala da imam tri ćerke. Sve tri su različite, sve tri su zaista, svaka je za sebe, o svakoj bi se moglo pričati. Ja sam srećna zbog toga. To je retkost i ne samo to, nego koliko se ja sećam i bila je neka ljubavna veza između Manje i tvog Konstantina, to je bilo kada? Da, to je bilo baš kada smo i Aleksandar i ja počeli vezu, pa je onda Manja u jednom od svojih boravaka preko leta kod oca, pošto ona tako dolazila iz Kanade, došla i to je baš bilo, sećam se da je susret između nje i Konstantina bio na baš 3. juna na Kosten imendan, na cara Konstantina i caricu Jelenu. Mi smo pravili neku proslavu imendana, ona je došla i tako. To je već posle, to je istorija. Da, oni su bili zajedno, posle više nisu bili zajedno, ali su oboje u istom trenutku počeli da pevaju u horu. I to posle mnogo godina od kada su bili zajedno, što je za mene bilo dragoceno. Prvo, dragoceno je za mene što je Konstantin, koji je talentovano dete za pevanje i za mnoge stvari, ali zatvoreno zbog situacije životnih okolnosti u kojima su roditelji ti koji su očigledno kreirali sve što se njega tiče, najmanje on. Važno mi je bilo da on počne da peva i on je počeo da peva i Manja je počela se da peva i pevaju, eto, Manja sad ne zato što ima bebu, Kosta zato što je počeo da radi, ali evo do pre godinu dana su pevali u horu i na koncertima, ne samo na probama, nego bili aktivni učesnici. To je koliko sam ja upoznata sa situacijom i Jelena, supruga Mladenova, radi da, firmi kod svog supruga Aleksandra. Da. Jelena je jedna divna osoba, Kosta ima dve sestre, Milicu i Nataliju. To su ćerke Kostinog oca u braku sa Jelenom. Jelena također ima divnu majku koja je, mislim, zapravo jedno sunce koje je osvetlilo i nju na taj način da i ona prihvata i Kostu i mene i mamu. I to je baš onako, Marina, što se mene tiče i mog iskustva, retka situacija dobra u kojoj sam se ja našla, da imam toliko ljudi koje mogu da smatram svojima i koje volim. Kako se kaže ono, ja mislim da je to isto Dragoslav naveo, Pavle Florenski, da je sveti duh, zajedništvo i uteha. Tu je zapravo prava ljubav i to se nekako dešava, čini mi se, u toj tvojoj porodici. To je primer ljubavi. Zamisli koliko takvih situacija zapravo porađa mržnju. Jeste, ali treba se truditi. O trudu. Treba se baš, baš se treba truditi, jer ti razlazi među ljudima,
ne donesu uvek, kako da kažem, sa svake strane neko smirenje i poravnanje i shvatanje, aha, to je tako i to je sada tako, nego često bude povuci potegni uvek nekih pokušaja i šta je znam. Onda sad taj neko ko to gleda drugačije, a uvek neko, uvek jedan dobije tu mogućnost da posmetra to šire i drugačije, jer da budemo iskreni, nije toliko involviran osjećanjima u taj džumbus koji se napravi gde su dvoje, gde se dvoje razdvajaju, onda on ima priliku, ako je normalan čovek, da se bavi time na taj način da ipak zalepi to što se rasturilo, a da to sad bude neki, da kažem, pridruženi deo života koji ima svoj život, ali ne možemo se odreći toga. To su ipak deca, to su, kako da vam kažem, ne mogu ja sad da mrzim neko dete što nije moje ili da ne znam, da razmišljam o tome šta. A ne samo to je dete onoga koga ti voliš. Pa, naravno. Ali ja, Marina, nisam u fazonu nikad bila da posmatram dete kroz roditelja. I to mi je čak Aleksandar i zamerao u nekom trenutku, kako ja mogu da se družim s Manjom, a da to nije kada ona dođe na ručak kod nas. Pa ja gledam zaista i Manju i Miju i Ninu kao posebne celine, nezavisne, koje su, i onda ja gradim odnos sa njima takvima kakve jesu, koji napreduje sa njihovim napretkom ili ne napreduje ili stagnira ili... Znači, to je moj odnos prema detetu. Takav mi je bio odnos i sa decom u školi u kojoj sam radila i tako. Aleksandar je mislio da bi to trebalo da bude uvek a priori neko osmeh stanje, šta god da se dešava, to je tada, dete dolazi i ne, i tako. Međutim, to nije, što se mene tiče, nije ispravno i nije prirodno. I onda deca znaju sa mnom na čemu su, ja znam sa njima i imamo svoj odnos. Meni je sad jasno, ti si zaista rasla ne samo pored tvojih roditelja, nego i pored Mati Agnije i pored Mitropolita Amfilohija. I evo da čujemo mamu. Još jedno. Mitropolit Amfilohije je isto imao jednu ulogu veliku u našim životima, u našoj kući. On je bio naš kućni prijatelj. Mnogo nas je voleo i mi smo njega voleli i poštovali. On je divno zvao moj čuperko. I on je maltene i uveo u pevnicu gore kod Mati Agnije u Vavedenju i sa njim smo išli po manastirima koja kuda hodočašće. Divna naravno je obavezno morala da peva, ne morala, nego on je, ajde Divna da pevaš i tako bilo nam je mnogo lepo sa njim, ali kad je otišao dole u Crnu Goru, ja sam otišla na ustoličenje, to je bio 30. decembar, otišla sam vozom, on je Beograd bar. I lepo je bilo na ustoličenju i to sve, ali kad je izašao, kad se to sve završilo, je izašao na one manastirske stepenice sa žezlom, s jedne strane Đukanović, s jedne strane Momir Bulatović. I sad on treba da se obrati narodu, puno je bilo ispred manastira naroda i on ovako mu se trese ruka sa kojom drži žezlo i ovako suze na oči, a ja u sebi kažem, e mučeniče, teško tebi ovde među svojima. Danas kada ga nema, kao da po drugi put moja deca nemaju oca, nemaju zaštitnika, nemaju dedu. Jedno siromaštvo veliko, jedno njegovo odsustvo, njegova smrt, ali on će biti uvek tu uz nas da nam pomogne, da nas izbavi od koje kakvih nevolja, što je radio i za život. Omiljena tema, Mitropolit Amfilohije, blaženo počivši, ne možemo da verujemo, ni ti, ni ja, ali zaista je tako. Međutim, živi u našim srcima i
tvoje sećanje na njega i druženje i tebe kao devojčicu i taj čuperak i sve to. Da. Pa, ne živi u srcima, on je tu, ja znam. I svakodnevno od kad je umro, što je bilo strašno, mislim, čovjek treba da pokaže tu slabost, jer to nije slabost. To je čovjek koji je živio na zemlji i ostavio trag na zemlji, mi smo svi na zemlji i ja ne mogu da se pretvaram da sam baš radosna što je umro, jer znam kome je otišao, ali jako sam bila tužna kao i svi koji su ga voleli i poznavali i koga nije poznavao, koga je čuo, tri puta voleo ga je. To je čudesna priroda neka bila koja je uzimala od ljudi ljubav za sebe, prosto sobom i svojom divnom prirodom i tim darom koji je imao od Boga da plemenitosti. On je bio plemenit. I kao što mama reče, on je bio zaista veliki vodič u našim životima, pogotovo za mene i za Emiliju. Mama i kaže da je on bio, da je on bio i još, ali za mene je on bio početak, za mamu možda nije bio početak, za mene je on bio početak duhovnog uzrastanja, duhovnog osvešćivanja, duhovnog rasta, sazrevanja, utračavanja u pravi put i tako. Sa njim ne mogu nikako i bez njega i sa njim, bez njega ne ide. Otac Atanas je penzionisani, da kažem, vladika Hercegovačko-Zahumski. Njih smo zvali Božić i Badnji dan, jer vladika Atanas je rođen 6. na Badnji dan, a mitropolit je bio rođen 7. januara na Božić. A Divna Ljubojević na Blagovesti. A Divna Ljubojević na Blagovesti, da, to je... A Dragoslav kao otac Justin. Na Sretenje. A Dragoslav Boka na Sretenje. Pa to je stvarno izvanredno, Marina. Oni su dolazili kod vas u kuću i to je, mislim, zaista isto nešto nevjerovatno. Eto, sad sa ove distance to je kao nešto nevjerovatno, ali u stvari ja sam, eto, imala sreću kao i nema malo ljudi, mislim, nema malo ljudi koji su primali u kuću svoju mitropolita, ali ja sam verovatno jedna od malog broja gradske dece koja je odrastala, znači u pravom trenutku je on ušao u moj život. Ja sam odrasla, u malim godinama sam porasla uz njega koliko je trebalo, znači 5 godina intenzivnog odrastanja duhovnog i u veri sam imala sa njim. Kroz kuću i kroz crkvu, kroz hodočašća, ja sam Bogu zahvalna na tome. Sam Bog zna koliko. A on iz Morače, iz Crne Gore, ti također poreklom sa Cetinja, Hercegovine. Po maminoj strani, sa Cetinja, tatine strane iz Hercegovine. Vrlo zanimljivo poreklo. Pa ja mislim da smo mi svi tako nekako tog porekla. I možda je zbog toga da ti zapravo Beograd i Savu i Dunav ne doživljavaš u onoj meri kao značajne u odnosu na Rzav. A ja upoznala Arilje, grad u kojem je odrasla tvoja majka, odakle ona potiče. Ona se rodila tamo. Rodila se tamo i taj Rzav, najčistija reka u Srbiji, kažu. To je potpuno nestvarno. To je bajkovisto. Ja sam plivala u Rzavu i nisam verovala da je do tada, do pre par godina, nisam znala šta je Rzav. I šta je za tebe Rzav u odnosu na ovo sve ovde? I Arilje. Pa, Rzav je onako po meri čoveka. Rzav je jedna reka dovoljno velika, dovoljno mala, da čovek može da je obuhvati sobom. Da čovek može da sa njom se srodi. Ona je zdrava i vraća ti zdravlje. Jeste, ona je zdrava, čista, puna ribica, providna, a duboka. Znači, ona u sebi sadrži sve što je meni kao čoveku, kao da sam u knjizi tražila šta mi treba, eto tako, to je po moje meri, a mislim da nije samo po moje meri, nego da je po meri čoveka,
i intimnost i srca čovekovog, taj rzav, to je čudo. Jer... A ne samo rzav, nego taj Toarilje i taj koncert Divne Ljubojević, Arlem, da, festival. Da, to je kasnije počelo. Ja sam, na primjer, moram da kažem, rzav je reka u kojoj sam ja doplivala učenje plivanja, na primjer, negde na moru. Ja sam se kupala od svoje četvrte godine u rzavu, to je isto fantastično. I, znači, pre nego što išla u crkvu tamo, tamo je čuvena crkva Svetog Ahilija, jedna od najznamenitijih, jedina tog imena, to jest tom svetitelju posvećena ne samo kod nas, nego i šire. Zadužbina kralja Dragutina. Kad uđete u Arilje i vidite to kao spušteno s neba tu crkvu koja ničemu ne pripada u okolini, samo sebi i toj ploči i toj prirodi, zaista se osetite drugačije i čudesno. I onda kada sve ostalo izuzmete, ostavite tu crkvu i reku, tu ploču, taj plato na kome je crkva i tu padinu koja vodi do reke, to je rajska celina. A čekaj, tu čovjek ne može da se osjeća drugačije nego da mora tome da pripada i da nije odatle i da mu nisu koreni odatle. Evo, ja nisam odatle. Mnoge ljude i znam koji mnoge su ljude. Se izjasnili prema tome kao da je mesto pripadanja to, njihovo mesto pripadanja. Čudesno. Dok ti se odmaraš, pored toga što učestvuješ na koncertu, na rzavu, kupaš se u rzavu, mnogi drugi su negde u Grčkoj, na Filipinima, ne znam, Baliju i tako dalje. Nijedno more. Ne može, pre svega, ajde tehnički da razjasnimo. Nijedno more, svi smo mi svedoci, ne može da rashladi svojom temperaturom letnju vrućinu. Na more se ne ide kada je 720 stepeni, tamo gde je more, tamo je uglavnom i vruće i toliki je broj stepeni. U Arilju je uvek, pošto je brdovito i pošto je šumovito, temperatura 10 stepeni, tamo na bosoj nozi gde si bila i gde mi zapravo obitavamo, ne u samom Arilju na ploči, jer to je ipak ploča izložena suncu, ali tu u okolini, tu je hladovina, 10 stepeni je manje, reka je takva da ohladi iznutra i trajno, znači dubinski ohladi i kad se okupaš u rzavu koji ima 21-22, maksimalno 24 stepena, leto ti ne predstavlja problem. A mnogi pate što ne mogu sada, nisu mogli ovog leta u Grčku, u Tursku i tome slično. Pate, ne znaju, ne poznaju svoju zemlju, a to je negde naš manir. Ali dobro, nismo jedini. Vole ljudi da ne znaju ono što je njihovo. Ja ne znam šta je to. Taj propust je neviđen. Znači, neću ići u Čačak, u Požegu, u Arilje, u Prokuplje, ne znam, u Negotin. Neću otići, ali ću zato da idem u Grčku. I šta si dobio? Ništa nisi dobio. Aleksandar Zaremski, tvoj suprug. Ko je taj čovjek? Pevao je u horu, da, Melodi. Da, pa on je počeo kao pevač u horu Melodi. Zapravo došao je da bi pevao, došao je da bi pokušao da peva, jer mu je odjednom postalo jasno da zašto nikada nije pokušao nešto tako lepo, a što mu je pri tome i baš sa Divnom Ljubojević. I to, pa eto, nekako se pogodilo, pošto celog života mu ide na ruku kvalitet, da eto i tu negde dođe do pravog učitelja pevanja. Šalim se. Inače je interesantno da nas je spojilo u životu, ne spojilo, nego da mi je on zapravo otkrio tri tačke koje nas vezuju, koje nikad u životu ne bih pomislila da mogu imati s nekim koga ne poznajem. To su Čika Žarko Vidović, koji je porodični prijatelj naš. Imate ga na fotografiji ovde baš sa naše slave, sa mitropolitom Amfilohijem i vladikom Atanasije, koji je i porodični prijatelj njegovog oca i njegove majke. Onda isti profesor klavira, Vladimir Steljmašenko, pokojni, koji je njemu bio profesor i meni, a mi se nikada nismo videli, jer je u različito vreme on nama bio profesor. I prijateljica moja, majka moje drugarice iz detinjstva, psiholog čuveni, Sofija Trivunac, koju je i on upoznao svojevremeno i čije mi je pozdrave, na primjer, odaslao kad je došao tada prvi put na liturgiju. Ja sam ostala šokirana. Dakle, ovaj čovjek poznaje nekoga koja je za mene vezana od detinjstva.
Pa onda Sten Mašenko, Vladimir, pa onda Čika Žarko Vidović, to je za me bilo... Ma sve je fascinantno. I vaše venčanje u manastiru Vavedenje je bilo neverovatno. I slavlje potom, gde je pevao čuveni bariton, tako? On je baso profundo, znači on je kontrabas, on je zapravo najređi glas inače. Vladimir Miller. Jeste, Vladimir Miller, jedan divan čovek i moj prijatelj, eto, prijatelj. Pozvan u goste, on nije pozvan da peva, ja sam ga pozvala da dođe kao gost na venčanje, ali koji, kao i svako ko peva, nije mogao da ne da svoj doprinos u tom segmentu našeg venčanja pevanju, pa je pevao, pridružio se ruskom sekstetu koji je nekim čudom, jer ja nisam mogla da nađem hor za naše venčanje. Svi su kao odjednom isparili ili imali neke obaveze. I desi se da ja dve nedelje pred venčanje dobijem poziv da odem u Sanjino selo, tamo negde u Podmoskovlju, da pevamo neki koncert. I Aleksandar i ja se posvađamo na mrtvo, jer ja kao idem dve nedelje pred venčanje umjesto da sedim i razmišljam koje ću salvete da tamo zavodim. I tako. I tamo na toj proslavi, na tom našem koncertu, posle su nam upodobili, upriličili da nam pevaju ti dečaci mladići, momci koji inače čine crkveni hor u tom selu. I ja sam sedela i slušala i plakala i onda samo jednom sam shvatila, ja ću njih sada da pozovem da oni dođu da pevaju na našem venčanju. I ja sam onako ustala i rekla, vi morate doći da pevate na mom venčanju. I oni su naravno prihvatili i tako se to sve čudesno desilo i oni su došli posle eto dve nedelje i pevali su na našem venčanju. Vladimir se naravno priključio njima, a posle na ovoj proslavi u Domu garde pevao i van toga i oni su pevali. Baš je bilo je lepo, bilo je potresno. Meni je venčanje bilo potresno. I to u crkvi i ta kasnije proslava. Ne mogu ni da je nazovem nekom proslavom. To je stvarno bilo kao posle liturgije neko agape. E, tako je bilo i ovo posle tog venčanja je bila ta neka trpeza ljubavi gde eto, raskošna se lepota prikazala i tih ljudi koji su iz folklora došli i tih Rusa koji su pevali i Vladimirova i Nikole i njegovog sastava koji su sve vreme svirali najlepše. Nas
Za kraj, volila bih da čujemo još jednog člana tvog hora, to je Tanja. A pa ona nije samo član. Ona je i? Ona je i drugarica, i kuma, i noseći alt već 30 godina, a i predsednik hora i studija za duhovnu muziku Melodi. Moja drugarica, prijateljica, Tanja. Ono što je moje životno iskustvo sa svim ovim godinama koje imam kao čovek i sa skoro 30 godina zajedničkog života i putovanja sa Divnom, jeste da svaki čovek u životu sreće različite ljude, ali bira sa kima će da putuje kroz život. I meni je kao čoveku jako važno i mnogo mi je drago što imam priliku da kroz ovaj život, ovo zemaljski, putujem zajedno sa Divnom. Ono što me i dan danas posle svih godina zajedničkog života, rada, kumovanja, suza, smeha, svega što smo podelili, ne samo Divna i ja kao prijatelji, već i Divna ja i svi članovi Hora Melodi sa kojima zajedno živimo i prolazimo i putujemo, jeste to osjećanje radosti sa kojim svaki put ulazim u nešto novo, u neki novi komad koji radimo, u neku novu akciju, u neki novi, sad je moderno reći, projekat, ali bilo kakvu aktivnost koja se vezuje za delovanje našeg hora. I to me vrlo često podsjeti na, ne podsjeti, nego prosto imam slično osjećanje kao što sam imala kad sam bila mala, pa gledala svoju baku kako tka, pošto je moja baka to radila, imala svoj razboj. I onda meni kao detetu uvek bilo jako zanimljivo i budilo mi je neku radoznalost i treperavost vezano za to šta će da izađe iz toga što baka radi. Znači šta će njene ruke da proizvedu i kako će te šare da se sklope i kako će taj ćilim na kraju da izgleda. E, to mi se dešava i dan danas posle 30 godina u radu i životu sa Divnom. Kada se radi neka nova kompozicija, Divna je ta koja je u stvari ruka vodilja, koja je autor, koja je kreator, koja je pokretačka snaga, a svako od nas ko tu peva i boravi jeste jedna od tih niti koja ide i tka se u sam taj ćilim koji mi radimo. Naravno, postoji i taj moment, treba to i nekom da se svidi, pa kad mi svaku tu novu kompoziciju, neki novi mali ćilim iznesemo pred publiku, pa publika na to odreaguje, onda je to još i dodatan benefit na sve to što radimo i što zajedno živimo. Jedna je Tanja. Lepo. Ja bih da na kraju ove emisije, ja sam, to se vidi, imala potrebu da napravim mali film, ali to je nemoguće u jednoj emisiji jer toliko je bogato tvoje iskustvo i ti kao ličnost da zaista to zahteva i vreme i pažnju. Da završimo sa nečim što smo hteli čak da snimimo kod tebe u kući, a to je jedna pesma posvećena majici, je li tako? A, to je čuvena pesma, znam, to je čuvena pesma Laku noć mama, koju sam ja pevala kao mala, možda sam imala 4 godine na nekoj priredbi, pa moja mama se uvek toga seća kao srce parajuće pesme, da sve su majke, kaže, u publici plakale. Da, to je lepa pesma. Laku noć, mama, laku noć, mama, laku noć, draga mama, sve tiho spava, spavaju lutke i meca, mirno spavaju i deca. Spavaju lutke i meca, mirno spavaju i deca. Laku noć, mama, laku noć, mama. To je jedan deo nam. Hvala Divna, Divna, to je mnogo, to nije samo ime, već
ceo sloj u našoj kulturi, kako završava ovaj tekst o tebi, Dragoslav Bokan, sećajući se kako je prijatelj jedan za Andreja Tarkovskog rekao nešto slično. Aj, Dragoslav. Hvala na učešću u emisiji Dok anđeli spavaju, draga divna. Hvala tebi, Marina.